Bravo. Bravo. Odakle si? Pirota. A ti si iz Pirota, super. Kaži mi, da smo spremni, možemo da osvojimo neku medalju. Trebalo bi. Trebalo bi. Koliko vremena ste u treningu? Koliko treniraš vremena? 5 godina. 5 godina. Koja je tvoja disciplina? Kravul. Kravul, kravul. Imaš neki dobar rezultat? Imam. Da. Jesi učeš o nekim takvičima? Da. I? Onako. Onako. Samo plivaj, to je najbolje.